Zdravo prijatelji, evo nismo se vidjeli 5-6 dana, Max svež uvek. Sad sam pričao sa mojim prijateljem Srkijem, bio na mali intervju na AQ TV-u, za neki dan će da izađe. Pozdrav Bata Srkiju, pozdrav Maretu i s TV Balkana i šta da vam kažem, kako ste mi prijatelji, krenulo se slave, sad se krenulo da se jede, da se pije. Predsednik danas raspisao nove izbore, znači izbori 17. decembra. Ko će pobediti, ko će izgubiti, znamo sve unapred. To je trka gde se zna na 100 metara ko je Bolt. 20.000 dinara, najveći BDP, plata 1.500 evra. Sve će biti, sve ću dati, sve ću učiniti. I kod stomatologa besplatno, penzioneri, kartice, ludila. Dajte ljudi, pohrlite, kreniti. Do 17. decembra se rešava sudbina naše države i naše nacije. Kao i uvek stara priča, metroji, stadioni, ludilo, bit će para, živećemo najbolje. Ko veruje, veruje, ko ne veruje, isto mu se hvata. Da se vratimo malo na globalne teme. Amerikanci, Izrael, Ukrajinci, Rusi, ko će to da pobedi? Ovi nepobedivi, Matrixovci, ratovi zvezda, ludilo, Trinitron tehnologija, Izrael, Mossad, gvozdena kupola, Amerikanci, Himarsi, ludilo. Da li to radi? Ljudi, to radi samo na papiru. Da radi u životu, Rusi bi davno bili počišćeni. Vidim da se Izrael bori s tim Hamasom 20 dana. Odlučujuća ofaziva, odlučići napad, ali se ne daju. Da li zapadno oružje radi? Ne radi, ljudi. Tehnologija je tanka, sve je to izvikano. Ja sam evo pre neki dan počeo da istražujem, gledam po tim prodavnicama, pa ljudi, pa nisu više Snickers i Mars i njihovi brendovi i čipsi, mipsi i ostalo bogom dani, bre. Pa pojedite nešto naše, pojedite nešto što napravi naš čovek, brate, dokle ćemo da uvozimo, da jedemo francusko mleko i italijanske sireve, kao da mi to ne znamo da pravimo, da pijemo njihova vina i njihova piva, pazi, njihovo Carlsberg pivo i ostale neke zajebancije. Pa vratite se malo, bre, ljudi, bre, u normalan život, pa sve su nam uzeli, sve brendove što smo imali i naši BIP je nestao i Knjaz Miloš. Pa uzmite čašu Golf sokića, onog nekadašnjeg, pa stavite čašu Fante, pa to je isto, bre, ljudi, nemoj da budemo sujetni. Ubacili nas u neko potrošačko društvo, neke ambicije da nas ubace u ambis dužničke krize. Kad je država ružna i dužna, onda moramo i mi da budemo robovi, da služimo našim poslodavcima dok ne umremo, bukvalno da stavljamo pampers i da radimo 12 sati dnevno da bi preživeli. Da li živite bolje nego pre 10 godina? Da li imate više? To znate vi što me gledate, ako me gledate i ako mi verujete. Ja verujem da živimo čak i gore nego što smo živeli. Znači, kad uzmeš pare, kad odeš u prodavnicu, kad se vratiš, ne ostane tako reći ništa. Zašto se izbori u decembru? Zato što će poskupljenja su krenula, pa će prvi računi za struju, za gaz, za grejanje višli da krenu tamo krajem decembra, početkom januara. Pa onda dok je narod vruć i dok još nije osjetio batine po džepu, da glasa i da zaokružuje tamo gde mora. Šta da vam kažem, sve je to tako i tako će uvek biti dok je ovakav sistem i demokratija, kod demokratija je mrtva ne samo kod nas, nego bukvalno svuda u svetu. Šta da vam kažem, eto, borite se, malo je mihursko leto, sreća malo što da prištedimo makar na grejanje ako možemo još neki dan. Što se tiče mesa, mleka i ostalog za hranu i za život, već smo odavno postali pilići, jer uglavnom u Srbiji se najviše kupuje piletina, samo da dobijemo krilca i još da poletimo. Šta da vam kažem? Ko slavi, nek slavi u miru i veselju. Uhvatite nekog voljenog, idite malo do parka, uživajte malo u ovom žutom lišću i jednostavno okružite se s ljudima koje volite, podelite neki minut slobodnog vremena sa osobom dok ove me stalo, popričajte malo, proveselite se, jer Bog nam je dao dušu,
oči nam je dao da gledamo, uči da čujemo, i jednostavno ta čula ljudska da koristimo na pravi način dok smo na ovoj planeti. Jer bogatstvo i religija, bogatstva koje oni hoće da nam nametnu je nažalost nešto što vodi do samouništenja čoveka kao čoveka. Jer čovek koji se proda samo za novac, za karijeru, za moć, on se udaljava od onih pravih ljudskih hrišćanskih vrednosti. Tako da prvenstveno pokušajte da budete ljudi i manje da budete globalni kapitalisti ili oni koji žele da ostvare nešto u ovom ludom i sumanutom potrošačkom društvu koje bukvalno gazi sve pred sobom i gde su ljudi samo numero, to jest brojevi. Puno vas voli Max, šta da vam kažem, obraćam vam se ovako malo ređe, jer i sami vidite da je vreme velike cenzure, prohibicije, inkvizicije, kako da vam kažem, svako ko govori i ko misli drugačije od njih, on će uvek biti cenzurisan, tako da i ja na mom omalenom kanalu nekad sam imao u početku i 1000 pregleda, a sad sam srećan kad doguram do 300. Ali nije bitno, treba živeti za ideale, ne treba živeti za brojeve. Jednostavno, meni je ovo hobi, zanimacija i vi ste mi neko s kim se bukvalno ispričam. Znači, jednostavno treba gledati život na jednostavan način i jednostavno živeti da bi bio srećan. Puno vas voli Max i vidimo se nekom sledećom prilikom. Sve najbolje.